Dobar dan, dragi moji pratioci. Drago mi je da se ponovo sa vama srećem na mom YouTube kanalu i da ovaj drugi put nastavimo sa temom o Evropi, Evropskoj uniji i u procepu između, pre svega u ovom trenutku, Rusije i Amerike. Amerika je naravno sila koja je u potpunom zalasku i koja nikako ne može da sebi dozvoli da ostane bez primata u svetskim odnosima. Evropa je uvek bila njen verni pratilac, ali bez obzira na sve to, Amerika je sada spremna da zarad svog daljeg uspona i izlaska iz ove, kako se njoj čini, krize, žrtvuje i samu Evropu. Evropa je u ovom slučaju nemoćna da se odupre Rusiji, iako to ni u svojoj prošlosti nije mogla. Znamo da to nije mogla ni u vreme Napoleona, nije to mogla ni za vreme Prvog i Drugog svetskog rata, a tek mislim da sada zaista neće moći. Duboka država koja pre svega deluje u Americi i u Velikoj Britaniji i dalje želi da nastavi sa svojim projektom novog svetskog poretka i od toga neće odustati do svog poslednjeg trenutka. Naravno da su smislili sve moguće sankcije da bi pokušali na neki način da Rusiju bace na kolena, iako je to, kao što i sami vidimo, praktično nemoguće, jer Rusija se dugo spremala za ovu situaciju i naravno da je predvidela, skoro sa sigurnošću mogu reći, sve sankcije i poteze koje će Zapad povući protiv nje. Rusija se čak i okrenula, kao što sam i u prošloj emisiji rekla, oporavku svoje privrede, preraspodeli resursa, finansijskog sistema, svega potrebnog, tako da, kao što sam i prošli put rekla, sa 64 milijarde suficita je započela ovu operaciju. Svakako mi čujemo ovih dana da dolazi do plenidbe ruske imovine i zaliha u bankama, ali veliko je pitanje da li i da se sve to desi, da li Rusija neće povući kontramere koje će možda doneti i mnogo više od onoga što bi joj Zapad oduzeo. Tako da to nisu nimalo naivne, ne mogu to nazvati igre, nisu nimalo naivne situacije koje je očigledno Zapad shvatio olako, jer oni su naučili, pa sad slobodno možemo reći, stotinama godina da koriste metod koji je do sada imao uspeha. I ovaj put su se nadali da će svim tim njihovim ucenama uspeti da sačuvaju i čak i zarade u svojim pozicijama u ovom trenutku u kom pre svega guraju Evropu. Šta će se dogoditi sa Evropom? Prvo što će se dogoditi, pored svih onih nestašica energenata, sirovina, delova za automobilsku industriju, delova za čipova i delova za razne tehnologije, ono što im sada preti je ostatak bez hrane. Mi ovih dana slušamo da su rafovi u mnogim evropskim zemljama ostali prazni i da polako nastaje panika među stanovništvom. Mislim da sada, bez obzira koliko to niko od nas ne želi, ubrzo predstoje sukobi u zapadnim zemljama, jer oni nisu naučili na ono na što smo mi naučili, nisu naučili na nestašice, nisu naučili na oskudice i jednostavno za sve će okriviti državu i vlast koja im je sve to priredila. Naravno, država sa druge strane ima svoje probleme. Pre svega da
više nema onog finansiranja kakvo je bilo do sada, više nema finansijskog kapitala i jednostavno one vuku ishitrene poteze koji ih vuku u sve dalje i dalje probleme. Šta sledi? Uvijek postoje dva scenarija, naravno i u ranijim emisijama kada sam pričala o izvesnim istorijskim okolnostima, uvijek sam govorila da postoje najmanje dve opcije, a uvijek verovatno postoji i više opcija. Međutim, duboka država je svesna da gubi i ovog trenutka je spremna na sve. Problem duboke države je onaj za njih sada nepremostivi problem, a to je većina u američkom admiralitetu, jer tu su imali podršku koju sada gube iz dana u dan. Američki vojni stratezi vrlo dobro znaju da u sukobu sa Rusijom oni ne mogu da izvojevaju pobedu, nemaju šansu, jer su svesni da sa razvojem ruskog savremenog naoružanja sva njihova flota bukvalno za 2 dana bila bi na dnu okeana. Zato se rat namenjuje, nažalost, Evropi, jer Sjedinjene Američke Države su uvek videle jedinu šansu svog uspeha, pogotovo brzog uspeha i oporavka u ratovima. To nam govori i svo poznavanje istorije. U stvari, Amerika se upravo i obogatila na 2 svetska rata. Šta se dogodilo u stvari u Rusiji i Kini 4. februara, kao što sam pričala prošle godine? 4. februara Ruska federacija i Narodna republika Kina potpisale su tekst koji je, slobodno mogu reći, veoma sličan agendi 2030, iako u kasnijim videima ćemo vidjeti da se razlikuju ipak u detaljima, ali u nekim osnovnim postavkama tu se iskoristio dobar deo agende 2030 i oni svakako podržavaju tim svojim međusobnim ugovorom svaki segment održivog razvoja. Naravno da je tu obuhvaćen i Pariski sporazum o klimatskim promjenama. Dokument u stvari predstavlja zajedničku izjavu o ulasku međunarodnih odnosa u novu eru globalno održivog razvoja. Šta to znači? Dobrodošli u novi svetski poredak. To će biti veoma brza transformacija preraspodele moći u svetu. Zbog takvog nagoveštaja i pre svega zbog takvih informacija duboka država još uvek vidi izlaz samo u mešanju u pitanja drugih država, u diktate i u ratove. Ono što su zamislili da je rešenje ovog njihovog postojećeg problema, svakako je taj rat u Ukrajini. Njihov sistem ogrezao u pljački, korupciji, ratovima i treniranju nacista, slobodno mogu reći, najluđeg profila, predstavljaju u stvari proizvod američkog
Ministarstva odbrane, trenera CIA za specijalno vođenje ratova, slobodno možemo reći treniranje profesionalnih vojnika ubica. Rusija i Kina sada grade nove partnerske odnose koji će biti zasnovani na saradnji i uzajamnom poštovanju. Centar novog svetskog poretka, kao što sami i možete zaključiti, sada se premješta na istok i u svakom slučaju sada sledi premještanje Ujedinjenih nacija na istok. Sve zapadne institucije koje su do sada radile po načelima duboke države sada će početi da se gase. Bez obzira na svo ovo jednoumlje i test u kom su sve države bile spremne i radile isto u ove protekle 2 godine, očigledno je da taj projekat polako tone i da jednostavno na način na koji je duboka država mislila da će da zavlada svetom, polako propada na njihovu veliku žalost. Sada Rusija i Kina nameravaju svakako da se suprotstave svakom mešanju u njihove interese i neće više dozvoliti one obojene revolucije, prevrate i razne marionetske vlade u državama koje su dubokoj državi predstavljale države od njihovog posebnog interesa, naravno u datom trenutku. Još nešto na što su se Ruska federacija i Narodna republika Kina obavezale jeste da se odbrani autoritet Ujedinjenih nacija i da se ponovo vrati sistem pravde i prava u međunarodne odnose. Sprečit će također još nešto na što smo mi možda potpuno već i zaboravili, a one su se dogovorile da će sprečiti falsifikovanje istina o Prvom i Drugom svetskom ratu i da će zatražiti pravdu za sve one izvršioce za koje je to danas moguće, iz prostog razloga što ne žele da se tako nešto više ikada ponovi. Vi znate da ona konvencija o zabrani skladištenja biološkog i bakteriološkog oružja kao i toksičnih oružja, potpisana između Amerike i ostalog sveta, je prekršena samo od strane Amerike. Time su postali otvorena pretnja za bezbednost čitavog sveta, a naravno i za bezbednost Rusije i Narodne republike Kine. Ono što možda sada u svim ovim događajima u Ukrajini možda nekima deluje čudno, možda nekima deluje sporo, možda neki misle da je to sve moglo i brže i drugačije, Rusija svakako svakoga dana saopštava da sve ide po planu. Naravno da se i planovi iz dana u dan menjaju prema određenim situacijama, ali u svakom slučaju ono što Rusija pokušava da spreči jeste izdaja u sopstvenim redovima. To je motiv koji Zapad najčešće koristi da bi, kada su ovakve prilično bezizlazne situacije, da bi došao do trenutnog uspeha ili preokreta situacije u njihovu korist.
Šef službe federalne bezbednosti Rusije FSB, koja je u stvari naslednica KGB-a, koji je nama više poznat, je Aleksandar Borotnikov, koji je 14 godina verni pratilac gospodina Putina, a znaju se još od 70. godina kada su zajedno išli u školu KGB-a u Moskvi. Interesantan je njegov sin, Denis Borotnikov, iako se smatra da je Aleksandar Borotnikov jedan od najbogatijih ljudi u Rusiji, njegov sin Denis Borotnikov je zamjenik predsjednika i predsjedavajući upravnog odbora VTB banke, koja je najveća ruska banka uz Sberbanku. Naravno da je Amerika iskoristila taj njegov položaj i stavila ga upravo na njihovu crnu listu, što svakako oligarsima poput njega nikako ne ide u prilog i želeli bi da se takve stvari što pre okončaju. Sam FSB ima najveću kontrolu nad političkim, ekonomskim i društvenim životom u Rusiji i mislim da Putin za sve možda sitne promašaje u ovoj intervenciji upravo krivi pojedince iz službe FSB. Međutim, Rusi nisu kao mi, jer nas je izdaja upravo u našim redovima stotinama godina unazad, odnosno mogu reći slobodno, kroz vekove koštala našeg nestajanja. U Rusiji to nije slučaj i mislim da će Putin pronaći način da ukloni sve one kojima padne na pamet da ga izdaju. Naravno, ovih dana smo slušali kontroverzne izjave o gospodinu Šojguu, koji je bio i kod nas čest gost kao ministar odbrane, zbog optužbi za moguću saradnju sa CIA-om. Ono što se sigurno zna jeste da je preživeo srčani udar i da trenutno ne obavlja više tu svoju funkciju. Šta se krije iza svega toga, trenutno je i nebitno, ali mislim da je mnogo važnije da znamo da Putin kontroliše upravo sve poluge vlasti i moći i da je veoma ozbiljan u svojim naumima. Vratimo se možda sada malo samoj svrsi nastanke Evropske unije. Iako sam ja o Evropskoj uniji pisala u svojoj prvoj knjizi više lekcija, tako da je onima koji su čitali knjigu itekako jasno i jasna sva pozadina nastanka EU, ali njena osnovna svrha je bila da integriše sve države Evrope u jednu jedinstvenu uniju, iz koje bi vremenom nastala jedna super država po ugledu na SAD i također je zamišljena da bude potpuno centralistička, sa centralističkom vladom i naravno sedištem u Briselu. Koliko je ona centralistička, govore na primjer neki podaci koje možda do sada se smatraju svima poznate, pa ih možda nisu taksativno iznosili, iako želim na najjednostavniji način da objasnim koliko je Evropska unija centralizovana i koliko sve države ulaskom u Evropsku uniju gube svoju samostalnost. Pre svega, ulaskom u Evropsku uniju svaka država gubi svoju ekonomiju. Njena ekonomija mora da bude u saglasnosti sa principima, stavovima i na kraju krajeva i odobrenjima Evropske unije.
Zatim države nemaju svoju monetarnu i svoju fiskalnu politiku, nemaju ekonomski, nemaju finansijski sistem, nemaju nezavisnost i kontrolu budžeta. Vi znate da svaki čas kod nas dolaze razne komisije i kontrolišu budžet i trošenje budžeta. Zatim nemaju ni kontrolu svoje vojske. Zbog toga je naša vojska bila uništena i evo tek posljednjih godina se polako oporavlja. To predstavlja po meni jedno tiho nestajanje naroda koji prelaze u građane, kao što smo i mi sada prešli u građane, a posle prelaze u brojeve, što nam sledi, a brojevi se odnose na krda. Dopadalo se to nama ili ne, istine je potrebno reći onakve kakve jesu. Takođe, jedna od bitnih odrednica ulaska zemalja u EU jeste da nemaju pravo na svoje zlatne rezerve. Svaka zemlja koja uđe u Evropsku uniju potpisuje ugovor sa centralnom bankom gde ona njoj poverava da čuva njene zlatne rezerve. Mi znamo da je po tom automatizmu otišlo i oko 40 tona zlata iz naše Narodne banke upravo u Centralnu banku Evrope, a o tome gde su završile nekom drugom prilikom. Po samom automatizmu svaka zemlja članica postaje i članica NATO pakta koji je dužan da je brani. Naravno da nema razvoja privrede bez nadgledanja raznih evropskih komisija, zatim nema oslanjanja na lične resurse i robne rezerve koje se proveravaju. Zemlje Evropske unije postaju potrošačke zemlje koje samo izvoze i kupuju i koje stvaraju jednu potpunu međuzavisnost u kupovini svega i svačega, bez obzira da li je to njima potrebno ili ne, većinom mnoge stvari kupuju po diktatu. Parlamenti zemalja članica samo usvajaju zakone i propise Evropske unije i ostale članice su dužne da ih poštuju bez obzira da li one njima odgovaraju ili ne. Naravno da svi ti propisi nimalo ne vode računa o njihovim interesima, običajima i svemu onom što čini jednu naciju. Sve ovo što sam rekla vam jasno ukazuje na to čiji je projekat Evropska unija. Ona je apsolutno zamišljeni projekat duboke države ili, kako je sada u poslednje vreme popularno nazivaju, kabale. Pored svega ovoga, Evropu su zatekle i izbeglice sa Bliskog istoka, koje su u stvari dovedene da dalje uruše integritet Evropske unije i naravno da oslabe DNK nasleđe najstarije bele rase Evrope. Posle toga je trebalo da sledi novi svetski poredak sa jednim jezikom, jednom nacijom i jednom valutom. EU je kao takav projekat opstajala sve dok je Federalne rezerve Amerike bila u rukama duboke države. Dok su mogli da im štampaju novac, Evropska unija je mogla da preko centralne banke finansira svoj život, svoj razvoj i naravno takvim finansiranjem ona je postala
potpuno zavisna od SAD, Engleske i duboke države, naravno i NATO-a kao njihovog sistema odbrane. Zato ne možemo očekivati da predsjednici država budu ljudi koji će biti opredeljeni za prosperitet svoje države kada su odgovorni direktno dubokoj državi. Mislim da sada sve ovo više neće moći da funkcioniše. Kabala gubi moć. Ono osnovno što joj je davalo moć do sada su upravo bile te federalne rezerve i štampanje novca bez pokrića. Naravno da sve te zlatne rezerve koje država članica, koje su date centralnoj banci, a ona ih prebacila Fedu na čuvanje, sada odlaze u neke druge fondove. Ja se nadam da će istići upravo na pravo mesto. Prava istina za ovo što pričam je ovo. Fed su odavno potrošile zlatne rezerve Evropske unije. Upravo, ako je to tako, znači da su valute svih evropskih zemalja bezvredne. Štampanje, mogu slobodno reći nemilosrdno štampanje novca bez pokrića, trajalo je sve do marta 2020. godine. Onda je Severnoatlantska alijansa preuzela kontrolu nad Fedom. Šta sada sledi? Pa logično je. Sledi kolaps evropskog monetarnog sistema. Direktorka Feda, Janet Yellen, obavestila je o tome Nancy Pelosi, koja je predsjedavajuća Kongresa američkog, da će bankrotirati ako se ubrzo nešto ne promeni. Jednostavno, Sjedinjene Američke Države neće više biti u mogućnosti da izmiruju obaveze iz sklopljenih ugovora i sporazuma. Šta se dogodilo? Fed više ne šalje novac Evropskoj centralnoj banci. Tu je naravno najviše pogođena Deutsche Banka, nemačka Deutsche Banka, koja je u ogromnom deficitu, koja nema zlatne rezerve, a Nemačka, kao što sam i u prošlom videu pričala, nema jaku privredu, nema kontrolu nad svetskim kompanijama koje rade na njenom tlu, jer one iz svog BDP-a ništa ne uplaćuju nemačkoj vladi za njihovo postojanje i ubiranje sredstava na nemačkom tlu. Šta će se sada dogoditi? Države članice koje nemaju razvijenu privredu, već uvoze po diktatu, a sada više neće ni to moći, robe je sve manje i novca je sve manje i sledi scenario koga se, mislim, sva Evropska unija sada pribojava. Upravo ono što su nama uradili u Jugoslaviji sada čeka Evropsku uniju. Kada Nemačka zvanično bankrotira, krenuće nasilje, krenuće padovi vlada, demonstracije,
i sve ono što sledi za rušenje takvih država. Šta će se tada desiti? Sve te države, ne zaboravite, nemaju svoju vojsku. NATO je bio vojska koja im je garantovala mir i bezbednost. Međutim, onog trenutka kada NATO izgubi finansiranje za svoje postojanje, oni će se povući. Evropa je svesna da se to može dogoditi svakoga trenutka i zato sada, bar u poslednje 2 nedelje ste mogli čuti da Evropska unija govori o svojim snagama odbrane, da trebaju hitno da formiraju evropske snage za odbranu. Međutim, ja postavljam pitanje, kojim novcem misle to da izvedu? NATO takođe više nema podršku ni SAD-a. Sećate se da i Trump govorio da više neće da uplaćuje tolika sredstva Amerike za NATO, jer Evropa ni tada nije dovoljno finansirala postojanje NATO snaga. I u tom trenutku, kada prestane finansiranje, NATO će se povući iz Evrope, a Evropa, odnosno Evropska unija sa svim njenim članicama će doživeti raspad. Raspad će započeti, naravno, bankrotom država jedne za drugom i naravno nemirima i neredima u svakoj od tih država. Šta je potrebno da bi se taj scenario promenio i sprečio? Potrebno je oformiti jedan poseban fond koji bi mogao da garantuje opstanak država i njihov budući privredni rast. Taj novi fond je fond Gesara. Vi ste o njemu svi verovatno dovoljno čuli i znate dovoljno. O tom fondu se već piše nekih 2 godine, ali pokušat ću samo u najkraćim crtama, jer mislim da će i taj sam projekat doživeti neke promene i transformacije preseljenjem fonda na istok. Iskreno, mislim da je taj fond praktično i započeo sa radom tog 4. februara kada su Ruska federacija i Kina potpisale međusobni sporazum. Ali to je moj lični sud, ne znači da sam u pravu. U ovom prvom trenutku, posle svih ovih poremećaja, uspostavit će se jedan novi vid trgovine, a to je onaj prvobitni vid trgovine Trumpa. Roba za robu. U nedostatku, naravno, novca. Novac svi znamo već i te priče da će se sve više potiskivati i da će nestajati iz opticaja. Sve ovo što pričam je u stvari povratak na nove suverene države. Još u prvoj knjizi, kada sam govorila o budućnosti sveta, pominjala sam da će kasnije ponovo da se ojačaju suverene države, za koje sam predvidela da će biti najsličnije jednom obliku državnog kapitalizma. To mislim i sada. Isto to što sam mislila pre 10 godina. I upravo sve ove situacije i naznake mi ukazuju da sam apsolutno bila u pravu i tada. Države za koje mogu reći da se možda u tišini i tiho spremaju za nastanak ove nove situacije su naravno Rusija,
za koju sam vam već rekla da je ona apsolutno predvidela svu ovu situaciju i potpuno vlada njom i kreator je pre svega jedna je od dve zemlje, kreatora novog svetskog poretka. Pored Rusije, to je Francuska, u kojoj Macron pokušava da na neki način Francusku ponovo podigne na pijedestal prve države Evrope na mestu dosadašnje Nemačke. Zatim je tu naš sused Mađarska i nećete verovati Srbija. Zašto se one izdvajaju? Prvo, to su države koje su u tišini gomilale svoje zlatne rezerve, svoje devizne rezerve, robne rezerve i koje svo vreme izgrađuju infrastrukturu. Eto, vidite koliko smo nekada i sami u zabludi. Šta znači ovaj Gesara fond? Gesara je skraćenica za Global Economic Security and Reformation Act. Kako će ovaj Gesara fond poslovati? Poslovat će tako što će sve države u neposrednoj budućnosti uraditi svoje bilanse stanja ili ono što bismo rekli preseke stanja, znači svoje resurse, infrastrukturu, robne rezerve, sirovine kojima raspolažu i pripremiti predloge projekata koji trebaju da se realizuju za najbrži oporavak njihove privrede i izlazak iz ovih svih nevolja koje će zadesiti pa čitav svet skoro. Troškovi će za te projekte bit će potrebno da troškovi za te projekte budu navedeni izuzetno precizno i tačno, jer samo takvi projekti će prolaziti, drugi će biti odbačeni. Kada se projekat usvoji za realizaciju koji se upućuje veću Gesare, veće određuje svog koordinatora koji će nadgledati realizaciju projekta od početka do kraja. Veće kod samog odobrenja projekta će Narodnoj banci te države davati količinu zlata koja će biti određena visinom troškova samog odobrenog projekta. Tako će kroz projekte i obnavljanje svoje privrede narodne banke tih država polako vraćati svoje zlatne rezerve i sticati naravno zlatnu podlogu za svoje monete. Eto, sada već sasvim dobro naslučujete kako će to sada nestalo ispareno zlato poslužiti u novom svetskom poretku za razvoj budućih privreda zemalja članica. Ono što treba još da naglasim je da će sve privatne banke biti ugašene. Samo narodne banke država će ostati. Upravo sam sada objasnila da će preko narodnih banaka države raditi svoje projekte i jačati svoje zlatne rezerve i finansijske podloge. Kada sam 2012. pisala u svojoj knjizi, u stvari pisala sam samo 4 lekcije o Srbiji,
i jedna od 4 lekcije bila je Narodna banka Srbije. Tada su me mnogi privatno pitali kako je sada u takvoj knjizi bitna Narodna banka Srbije i zašto sam pisala o tome. I tada sam još objašnjavala da zemlje bez narodnih banaka i bez svojih sopstvenih valuta praktično ne postoje. I verujte da sam se u prošlim godinama bojala da li će možda Srbija pokleknuti i izgubiti i taj vid svoje samostalnosti kao što je to uradila Crna Gora, Makedonija i okolne države. To je izuzetno važan segment i naravno ne samo kao ekonomista, ali i kao čovek koji je i tada poznavao puno i istorije i svetskih situacija, shvatila sam koliko su mnoge stvari bitne, a za koje sam videla da se možda dovoljno ne obraća pažnja kod rukovodećih ljudi u državama. Šta će se desiti sa dugovima država? Vi znate da praktično ne postoji država u svetu koja nije dužna, i to sada je veliko pitanje, koja nije dužna iznad 100% i koja još nije bankrotirala. Sve su države preterano zadužene. U Evropi naravno da vode, kao što sam prošli put rekla, Italija koja je preko 180-190% duga, Španija, Nemačka, Francuska, sve. Nijedna zemlja nema, maltene da nema preko 100% zaduženosti svoje privrede. Upravo Gesara fond će te dugove pažljivo analizirati i sav onaj lažni dug koji je u propalim valutama sa naduvanim vrednostima, kamatama i svim nepotrebnim stavkama će se izbrisati. Ali onaj stvarni, realan dug će ipak ostati da se otplati. Kao što vidite, novi svetski poredak na jedan malo izmenjen i svakako mogu reći lepši način i delotvorniji način za opstanak ljudskog roda je već praktično stupio na snagu. Mi smo ušli u njega, iako ne na sva zvona, kao što je to bilo predviđeno kada je duboka država bila u pitanju, tako da u svakom slučaju treba da sačekamo demontažu duboke države u Evropskoj uniji, koja će svakako doživeti svoj kolaps, i raspad SAD-a, koji je neminovan i koji će doneti takođe velike promene u svetu. O SAD-u, o povratku Donalda Trumpa i tome šta će preživeti taj kontinent ćemo pričati u sledećoj emisiji. Sada vam se zahvaljujem na pažnji i želim, pošto nisam želela u prvoj emisiji da naglasim, da moje knjige možete nabaviti obraćanjem meni. Postoji još jedna knjižara, Dobra knjiga u Beogradu, i to je sve. Moj mail ću ponoviti: granele11@gmail.com. Naravno i preko društvenih mreža možete zatražiti kontakte. Trudim se da svakom odgovorim, da nađem vremena za svakoga, tako da vas pozivam, svi koji imate neke dobre ideje, predloge, slobodno mi se obratite, pa možda čak i neke teme koje možda želite da čujete, svakako ću pokušati da vam izađem u susret. Hvala vam još jednom na pažnji i mnogo pozdrava, do sledećeg viđenja. Prijatno.